Što se tiče javnog zdravlja, briga za javno zdravlje, nosilac aktivnosti i svih poslova jesu jedinice lokalne samouprave i Savet za zdravlje ispred te jedinice lokalne samouprave. Zdravlje jeste najbitniji, dobro zdravlje, najbitniji i najvredniji resurs svakog društva, tako da brigu o zdravlju, moramo da vodimo računa praktično svi, a i celokupna naša zajednica. U izradi novog lokalnog akcionog plana krenuli smo već septembra 2019. godine. Savet za zdravlje je oformio jednu radnu grupu koja već radi na izradu novog akcionog plana i želim da pomenem da su nam partneri u ovom značajnom poslu Udruženje građana Timočki klub i Udruženje građana Pirgos iz Pirota, koji nam daju i tehničku i svakakvu vrstu podrške da bismo uradili ovaj dokument i njegovo usvajanje očekujemo negde aprila meseca 2022. godine. Lokalni savet za zdravlje se u protekle dve godine, nažalost, još uvek se bavi aktuelnom pandemijom COVID-19, tako da je tu bilo puno posla i od onih strateških ciljeva koje smo zacrtali, 90% tih ciljeva iz LAP-a je ostvareno. Biće pregled svih tih aktivnosti danas, šta smo uradili, zašto nešto nismo uradili, uglavnom nam je COVID-19 bio prepreka ostvarivanju svih ciljeva, a naravno sve ono što nismo uradili do sada biće u planu aktivnosti za naredni trogodišnji period. Puno toga je urađeno. Od onih ciljeva koje smo mi zacrtali, to je podizanje nivoa zdravstvene zaštite, dostupnosti zdravstvene zaštite na primarnom i sekundarnom nivou, a svi mi znamo u protekle 2,5 godine sa čim smo se suočili i da praktično tu nismo nešto mnogo uspeli, ali smo se trudili. Važno je da je pandemija COVID-19 bila pod kontrolom. Kad kažem trudili smo se, naravno da sistem kakav je postojao, izabrani lekar, moralo je sve to znači da se menja zbog situacije sa COVID-om, jer su sve raspoložive snage medicinske ekipe pre svega bile usmerene na borbu sa pandemijom COVID-19. Međutim, puno toga je lokalna samouprava učinila u ovom trenutku, podržala i logistički, i tehnički, i finansijski svakako sve one aktivnosti koje su morale biti preduzete, počev od organizovanja vakcinalnih punkteva, njihovog opremljanja, angažovanje volontera, pozivanje stanovnika, praćenje podataka i naravno sve ono što je bilo potrebno Domu zdravlja i opštoj bolnici Pirot, trudili smo se da u svakom trenutku ispoštujemo te njihove realne potrebe. Ono što takođe će biti, biće reči znači o tome šta smo sve uradili znači da bismo poboljšali kvalitet vazduha, kvalitet zemljišta, kvalitet vode za piće, to je znači ono što je pre svega briga o javnom zdravlju, da naši ljudi udišu što kvalitetniji vazduh, da piju ispravnu pijaću vodu, sve one društveno odgovorne, da kažem, kompanije i sve ona preduzeća koje se inače time bave su imale svoje zacrtane ciljeve i dobru realizaciju svih aktivnosti.